Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Savić. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 3 ovoga zakona tako što sam tražio da se posle stava 3 u ovom zakonu doda novi stav 4. Naime, o čemu se radi? Taj stav 4 treba da definiše rok postupanja po zahtevu lokalnih samouprava. I ja sam tražio da se taj rok ne bude duži od 15 dana, jer imamo situaciju da davanje saglasnosti od strane vlade na zahteve lokalne samouprave se uopšte ne poštuje. Znači, tu nema nikakvih pravila, imamo neke primere gde nikada nije dat niti pozitivan, niti negativan odgovor na zahteve lokalne samouprave. Naravno, reč je o zaduživanju lokalne samouprave. Naravno, ovim ne želim da negiram da vlada mora i treba da ima uvid u zaduživanjima svih lokalnih samouprava, jer znamo šta sve imamo na lokalu, kakvi sve ljudi iz bilo kojih stranaka, neću sad da imenujem, vode lokalne samouprave i naravno vlada je ta koja treba to da preseče. Ali tu stvar ne sme i ne može da odlaže u nedogled, nego jednostavno treba da se propiše rok u kojem se ta saglasnost mora dati, a kažem, ja sam predložio da to bude 15 dana, a da li će taj rok biti pozitivan ili negativan, to opet zavisi od kriterijuma na osnovu kojih vlada odlučuje o tom roku. I sad, pošto je na redu ovaj zakon o javnom dugu, i da iskoristim prisustvo ovde ministra gospodina Malog, da mi kaže koji su to najveći dužnici u Republici Srbiji kada je u pitanju ovaj dug.